Kako šta radim? Pa vidiš valjda da poziram. Pa spremam se za Mr. Olimpiju, znaš? Ma ne, to sam batalio, sad sam prešao u bodybuildere. Šta je s ovom mačkom? Ćao ljudi, Geostenics ovde, dobrodošli u novi video. Danas ćemo 24 sata živeti kao Mr. Olympia, odnosno CBAM, bez B. Koliko vam se sviđa ovakva vrsta videa, obavezno ostavite like. Takođe u komentarima mi napišite čiji bi dan želili sledeći da snimam. I glavna stvar, uživajte u videu. I evo nas na prvom obroku, aka The Pre-Workout Meal. I sad, zamisli jednog bodybuildera velikog. Šta bi tebi palo na pamet da bi on doručkao? Ajde, imaš 3 sekunde da pogodiš. Tako je, jaja i ovsene, kombinacija ta dva, znači protein i hidrati, tako da možemo se bacimo na pripremu prvog obroka. Evo ga, doručak, odnosno pre-workout meal, kao što sam rekao, je spreman. Stavljamo ketchup na ovo jer sam vidio da on po jajima dosta stavlja ketchup, tako da idemo i to da ispoštujemo. To je to. Divno ovo izgleda, ljudi. Inače, mi je prvi put da ću probati ovakvu kombinaciju proteina i hidrata, odnosno jaja i ovsenih. Tako da se bacimo na prvi obrok. Ne znam da li sam nekad vidio kombinaciju super setovanja hrane, odnosno kako je kao da radiš leđe i grudi u jednom treningu, pa malo super setoš zgibove sa propadanjima, tako ću ja sada da super setom ovo osjedem sa jajima. Nije loše. To je to, ljudi, za doručak, završio sam, lepo sam se najao, moram da priznam. Za kraj ovog doručka imamo 3 stvari, kao i svaki bodybuilder, morat ću da uzimam nedozvoljene substance, to su, znate već sami, šale se ljudi, evo ga, prva stvar koju uzimam jeste kreatin, poboljšana verzija kreatina, tako da, odlična stvar. Jedna kesica kreatina, razmutimo je samo u vodi, to je to. I to ćemo da super setujemo sa C vitaminom. I ovdje imamo kompleks vitamina. To je to za doručak, ljudi. Sad smo wrap-upovali doručak. Ili, da, tako ćemo reći. To je to. Sljedeća stvar jeste trening. Radit ćemo CBAM-ov trening za leđa. Tako da danas će biti brutalan bodybuilderski dan. Idemo.
završili smo trening, završili smo leđa i bicep sam pokidao, znači videli ste, trening je bio brutalan. Idemo u kući da pravimo ručak, odnosno post workout meal koji on pravi. Uglavnom video sam da se to provlači kroz dosta njegovih full day of eatinga, tako da gledamo se kući za stolom ili u kuhinji. Šta sam rekao? Ljudi, evo nas. Pre ručka imamo jednu veoma gadnu stvar da obavimo, to će biti hladan tuš, vidio sam da to praktikuje, odnosno on ima kadu, napuni kadu sa ledom, pošto nemam kadu, imam tuš kabinu, morat ću da si tuširam ledenom vodom, tako da ne volim ove stvari da radim, ali ću morati izgledati klip, tako da idemo i to da uradimo. Ljudi, vidimo se za ručkom. Kao što sam rekao, evo nas za stolom i na redu je ručak. A šta to imamo za ručak? Pa imamo znači ćuretinu sa povrćem. Primetio sam da na njegovom kanalu dosta se provlači ova ćuretina i da mnogo voli da je jede. I naravno uz to sam primetio da čovjek mnogo ugotivi da jede kupus. Uz skoro svaki obrok koji sam gledao ima kupus. Tako da tu je i kupus. Kao izvor hidrata, u ovom obroku, pored povrća, ću koristiti i ove pirinčane galete, jer me mrzalo da spremam pirinač. Tako da, idemo da se bacimo na ovaj ručak, ljudi, dok nisam umro od gladi. Sporio sam kečap, ljudi, nije free sugar, ali ću ga svakako iskoristiti. Tako da, ne bunim se uopšte. Opa. To je to. Sad može da se jede lepo. Meso gotovo, povrće isto gotovo, sad nam je ostao desert, šta imam za desert, pa kupus koji se trudim da pojedem ceo ručak i dok jedem ovo razmišljam zašto ovaj čovjek toliko voli da jede kupus, zašto ga ima u skoro svakom obroku, sve pored toga što je zdravo, ok, ali da, ne znam. Poslednji zalog kupusa je gotov i osjećam se debelo, ali kako se zove, dobro, bio je ručak bolji po meni nego doručak, zabavniji dosta, što je super, imamo užinu, imamo i večeru, mada u ovom trenutku više ne mogu ni da mislim o hrani, tako da, da. Opa! Nadam se da se vidim, a mi smo stigli do užine i za užinu je veoma jedan čudan obrok. Ne znam da mogu to nazovem kao da je obrok, ali imamo proteinski šejk sa jabukom. Sibam, stvarno ne znam šta radiš sa ova dva, sa ove dve stvari zajedno, kako ove dve stvari kombinuješ. Tako da ćemo sad super setovati proteinski šejk sa ovom jabukom. Ajmo prvo da popijem ovo. Dobar. Ne ide baš, ali okej. Ljudi, moram da isparkiram kola. Okej, ništa, nastavljamo dalje s ovim. Kao sam rekao, veoma čudna kombinacija. Ali okej, gladan sam, tako da se ne budim sada trenutno. Jabuka gotova. Proteinski šej gotov. To je to, možemo da krećemo ka posljednjoj destinaciji, odnosno ka večeri, a to je, idemo da kupimo nešto da jedemo. Dali da snimam tamo u buritu, ali da vidite što sam uzeo, dakle, za večeru, odnosno posljednji obrok za danas, imamo burito. To je burito, malo mi cureo već, tako da, ajde ga probamo. Znači, ljudi, burito sam stavio meso, pirinač, povrće,
dalje, znači samo neka kratka varijanta. Vidio sam da za većinu glavnog jedan pirinač, ne znam zašto uvače jednih vrata, ali da, to danas sam dosta jeo stvarno i dosta sam se najeo. To, valjda je to normalan dan bodybuildera, ne znam, ali se mi je pristala jedan rad. Zaloga burica, skoro se sumo za ljudi, znači ludilo, ali... Kidanje je bilo, majke mi. Došao sam do ovdje da se operem, pošto sam se od onog burica unakazio bukvalno, tako da... Ali bilo je dobro, bilo super, moram da priznam, znači... Na to već se danas na jelo, ja bih rekao, ovo je stvarno smo super stvari jeli i super se smajao, ne, ovo je sapno, pa mi nije trebalo. Ništa ljudi, Posljednja stvar koju ćemo uraditi za danas bit će poziranje. Čuo sam da je ova stvar veoma teška, da nije nimalo lagana, da je čak što više dosta komplikovana i da bodybuilderi dosta vežbaju na ovome s obzirom da im je veoma bitna stvar kad izađu na binu kako će pokazati svoje zmijsko telo, jeli? Tako da sad ćemo isprobati tri poze i završiti ovaj full day of C-bar. Ljudi, ova majka mi je teška, znači ono, treba biti stegno sve vreme, baš je čudno. Sad ne mogu da zamislim kako oni rade poziranje tamo na bini po par minuta, jer stvarno je veoma teško. Čak što više, možda nisam nepravilno radio, ali dobro, za prvi put verovatno da nije loše. Uglavnom, završavamo ovdje ovaj klip, nadam se da vam se svidio. Ako jeste, obavezno ostavite like. U komentarima mi napišite čiji dan bi želi sljedeći da snimam. Također, ostavite subscribe na kanal, upalite zvonce, naravno zapratite Instagram. I to je to, uglavnom, ako vam treba plan ishrane ili plan treninga ili personalni treninzi, odnosno uživo treninzi, javite se na Instagramu. Tako da, eto, to je to za mene. To je to od mene. Mi se vidimo u sljedećem klipu, do tad uživajte, lepo trenirajte i budite jaki.